derrière. Stavra nije na ukljeno da nosi se sobom uvek! Ja, sve mi ne... Mogu da se neko seti. Hajde bre! Oni su prvi počeli. Čekaj, pa ti njih znaš što? Ne znam, bre, vidim čoveka prvi put u životu. Je li ti kauboj? Šta ćeš ti na mom setu? Ko, je li ja? Ti, tebi govorim. Mene pitaš, jel? Tebi kažem i od... Ja te šta tražiš na mom setu? Pa ne znam, šta ćeš ti na mom otpadu, jel? Kako šta tražim? Vidiš da snimamo film? Koji film? Šta je ovo film? Ovo film je... Film! Film je, bati, nije stvarno film. Film se snije. Jel film? Ma jebe me, sunce, Bože! Tomaj, ne gledaj!